Ugostili smo nekadašnjeg košarkaškog reprezentativca Dejana Tomaševića i sa njim popričali o aktualnom trenutku naše košarke, ali i o nekim drugim stvarima. Njegov pogled na njih je vrlo razuman, realan i rekli bismo potpuno ispravan. Poslušajte ovog uglednog sportistu, sadašnjeg funkcionera Nacionalnog saveza, ali i porodičnog čoveka, oca četvora dece. Šta trenutno radite i čime se bavite, za oni koji to ne znaju? Ostali ste u košarci, što je nekako bilo i logično i očekivano. Da, trenutno sam potpredsednik Košarkaškog saveza Srbije, zadužen za takmičenje i onako jedan širok pojam i puno stvari koje treba pokriti. Posle godinu i po dana mogu da kažem, na ovom mestu mogu da kažem da sam tek sad shvatio šta znači biti potpredsednik zadužen za takmičenje. To je ono što me trenutno okupira i čime se bavim. Koji su to segmenti koje treba ispuniti da bi se srpska košarka vratila na one staze na koje definitivno treba da se vrati? Da, pa mislim da prvo treba jasno staviti stvari na svoje mesto i reći svima da se nalazimo zaista u jednom kritičnom i teškom periodu i verovatno je posledica i opšteg stanja u zemlji koje vlada i ove jedne velike besparice i pre svega po meni jednog velikog pada morala i očigledno da se to odražava i na naš sport. Želim da budem optimista, uvijek sam bio optimista i nadam se da će posle ovako jednog teškog perioda doći jedan lepši trenutak. Sigurno da to ne može preko noći, da to neće biti sad, ali mislim da treba da shvatimo gde se nalazimo i da polako gradimo i da krenemo od osnove. Mislim da nam je baza, da tako kažem, uništena. Pre svega mislim da zaboravljamo da mi više nismo ona velika zemlja, da više nemamo 20 i nešto miliona, nego 7 ili 8. Mislim da nemamo onako jaku ligu kao što smo nekad imali i to je ključni razlog zašto smo mi osvajali te medalje, zato što je i naša liga bila najjača i pre svega igrači su dugo godine igrali u našoj ligi. Sada nam je i liga jako loše kvaliteta i pre svega najbolji mladi igrači vrlo rano odlaze u inostranstvo. Sa druge strane, mi jesmo bili i negde jesmo košarkaška nacija, znači i naše druge selekcije mlađe do 18 godina, do 21 godine postižu uspehe, osvajaju medalje, pa i taj basket 3-3. Dakle, mi jesmo košarkaška zemlja, ali šta je to ključno? Da li vreme, da li zaista moramo da čekamo da se kriza na globalnom nivou sredi, pa da sve krene negde bolje? Puno je to problema i mislim da je jako teško objasniti u 5 minuta, ali navešću samo par stvari koje su, da tako kažem, i uzrok ovog stanja kojem se mi sad nalazimo. To je pre svega da imamo dve lige, Jadransku i našu domaću ligu, neki klubove koji nam se tek tamo negde od aprila uključuju u naše prvenstvo. Mislim da to nije dobro. Nisam ni protiv Jadranske lige, ni za nju, ali jednostavno mislim da nisu postavljene stvari kako treba. U jednom teškom periodu liga se odvojila od saveza, mislim da to u ovom trenutku nije dobro, jer a opet imamo, znači, klubove koji su u Jadranskoj ligi i taj neki nedefinisano stanje utiče dosta na ovo. Mogućnost da mladi igrači već sa 18 godina, a u mnogim slučajima pre 18. godine odlaze u inostranstvo, mi posle 18. nemamo jednostavno mehanizam da ih zadržimo. Mislim da to nije dobro ni za njih, a pre svega nije dobro za srpsku košarku. Mislim da i za njih bolje da par godina ostanu u Srbiji i igraju u, da tako kažem, svojim ekipama, a posle kao zreliji ljudi odu u inostranstvo, ali jako je teško zadržati sada mlade igrače, pre svega u ovo vreme besparice. I jednostavno potrefilo se to da u zadnje dve godine nismo imali rezultate sa reprezentacijom. Znamo da je reprezentacija uvijek bila nekako sinonim, kao neka lokomotiva koja je vukla našu košarku. To se potrefilo da nemamo dobre rezultate u zadnje dve ili tri godine i svakako da sve to utiče na ovako stanje kao što je sad. Jedna velika besparica koja vlada u svim klubovima. Mi imamo možda u ovom trenutku tri ekipe koje mogu da se nose finansijski i to je pitanje koliko sa Evropom, sve ovo ostalo je na jednom nivou jako niskom i to je pitanje da li će se promeniti. Kad bismo uspeli administrativno, da tako kažem, da ojačamo ligu, sigurno da bi to posle toga uticalo i na sam kvalitet i košarke i pre svega ono što nas najviše interesuje, to siguran sam da bi reprezentacija postizala bolji uspjeh.
Šta se u vašem životu konkretno promenilo budući da ste imali jednu sjajnu karijeru? Onog trenutka kada se, kako se to kaže popularno, okače patike o klin, doduše vi ste ostali aktivni na ovaj neki drugi način, ali kako izgleda jedan sportsko radni dan Dejana Tomaševića danas, kad više nema ni tih treninga, ni tih putovanja, ni tih utakmica? Pa, biti košarkaš ili biti sportista je zaista nešto najlepše na svetu, jer onda si u situaciji da razmišljaš samo o sebi. Čak i kod oženjenih muškaraca, ja sam takav, onda te žena poštedi mnogih stvari. S obzirom da sada više nemam takvu vrstu obaveze, čini mi se da mi je sad dan duži ili kraći, tako da kažem, sam mnogo više obaveza nego što sam nekada imao. Znači, tad sam bio fokusiran samo na trening i na svoj odmor, tako da kažem, da uvijek budem spreman i za trening, za utakmice. A sada se trudim da maksimalno aktivno učestvujem u životu svoje porodice i s obzirom da imam četvore dece i da su oni sve veći i veći sa sve više obaveza, onda zaista je pun, da tako kažem, pre svega vožnje u školu, iz škole, na jedan trening, na drugi trening i tako dalje. Tako da u tome mi prolazi, pogotovo popodne, rezervisano za njih i nažalost mi živimo u ovom sad trenutku. Ja se sjećam kad sam ja bio dete, kad sam slobodno mogao da idem autobusom na svoje treninge. Današnje deca mislim da imaju manje vremena nego što smo mi imali i normalno sistem života tera i roditelje da na taj način voze decu na trening. Kojim vrednostima učite svoju decu? Pa ne, opet jedno kompleksno pitanje, nije za da se odgovore dva minuta. Mislim da živimo u jednom haotičnom vremenu gde su zaista, da tako kažem, zamenjeni teze i gde sve ono što je nenormalno ljudi pokušavaju da ti predstave kao normalno i ono što je bilo normalno sad za današnje pojmove je nenormalno. Ja se zaista trudim da pre svega vaspitam moju decu da budu dobri ljudi, koliko je to moguće da voli i poštuju starije, pre svega roditelje i svoje najbliže okruženje, da se trude koliko je to u njihovoj mogućnosti da budu dobri đaci.